Ko je ugasio klimu? A, vruće je. Da li ja to sanjam ili pod je lava? Hej, ima li nekoga kući? Davide, da li si okej? Tata? O, šta? Arture, šta? Evo idem. Šta je ovo? Da li je to pod lava? Da, tata, lava je svuda. Hajde, dođi ovamo. U redu. Dolazim, ali kako? Kako uopšte da prođemo? O, možda mogu da iskoristim jastuk i da nekako prođem. O, šta li je sledeće, ćebe? Šta da radim? O, da, voda. Dobro je, pa nisam sve popio. Dobro. Ako u Minecraftu sipate vodu na lavu, dobijete obsidijan, ja mislim, ili ne. Ili ciglu, nisam siguran. Okej, ovo ipak nije Minecraft. Okej. Opa, i dobro. Okej, ovo nije loše, ali lava je i dalje svuda. Ova voda nije dovoljna. Hej, požuri, moramo da spasimo Davida. Dobro, dolazim. Izvini, plavi. Jastuk. Čebe. O, požuri, nadam se da je David dobro. O, ćao, dođite ovamo. Uhu, David je stvarno dobro. Pa da. A šta li on to radi? Cool. Vruće je. Šta? On jede marshmallow? Bez nas? Da. Daj mi jedan bar. Pa okej, možeš uzeti jedan. Okej, hvala. Nije loše. Lava također može biti korisna. Znaš kako još? Predlažem da uradimo izazov pod je lava. O, cool. Ali na našem kanalu imamo još izazova. Da. Ali pod sa lavom još nije bio. Ne. Stavite like. Obavezno stavite like i pretpostavite ko će pobediti u ovom velikom izazovu. Ja. Ili David. Ja sigurno pobeđujem. Ja ću da pobedim. Narode, šta mislite ko će biti pobednik? Recite nam. Pretplatite se i lajkujte ovaj video. Na kraju ćemo vidjeti da li ste pogodili. Pa momci, spremni? Da. Pa jesmo. Pa narode, pod je lava za Davida, a za tebe eliksir. Sada smo uzeli napitak i ne plašimo se više lave. Okej, Davide, počinjemo u tvojoj sobi, a cilj će biti ispred. Idemo odavde. Da. Pa sada treba da pređeš skroz tamo. Hajde. Evo. Samo pazi da ne padneš. Hajde. Okej, možda će ti biti malo teško, ali... Hajde, možeš ti to. Bravo. Kako je ovo bilo neverovatno. Da li si vidio kako je to uradio? Okej, to je sledeća faza. Okej, sada merdevine. Merdevine će ti biti lakše, zar ne? Okej, blizu je prolaz kroz etapu. Da, bliži se. Hajde, možeš ti to. Sada moraš da se spustiš na stepenice koristeći te igračke i predmete. U redu. Hajde. Budi pažljiv. Ako mene pitaš, bolje da uzmeš celu kantu, jer brzo se gorevaju u lavi, moraš da ih zameniš. Hajde. Okej, ali stavio si ga preblizu, možda nećeš imati dovoljno da dođeš do tamo. Valjda ih ima dovoljno. Bolje kreni krupnim koracima ili nećeš stići. U redu, blizu si, hajde. Imaš još 3. Okej, trebalo bi da ih ima dovoljno koliko vidim. Hagi Vagija. Okej, kako vidim, Hagi Vagi je veoma koristan. Ne. Toliko je smiješno. Dobro, ima još jednog. Skočit ću odavde. I ja! Bravo, Davide! A sada moraš doći do onog dole dela. Hajde. Mogu da koristim ovo? Naravno da možeš. Okej. To nije pod, tako da jedino ti je pod zabranjeno da koristiš. Samo budi pažljiv. Pogledaj koliko je pametan, ja to ne bih mogao. Skroz dobra fora. Ja sam pretežak to da uradim. Stvarno, odlično, samo nastavi. O, pazi, padaju delovi. Ovo je bio ozbiljan pad kamenja. Nastavlja dalje. Pažljivo sa kamenjem.
Wow, okej. Pažljivo, pažljivo. Moraš biti pažljiv sa kamenjem. To. Da, uspeo je, bravo. Idemo dalje. Hajde. Sada šta će je biti to? lakše. Sada ćeš u rupi pronaći... Rukavice i šta još? Okej, ovdje je sve jasno i veoma je prosto. Znači, stavit ćeš rukavice na ruke, ići ćeš rukama sve do tamo, Šta? a noge će ti biti pozadnje. Ne zanima me, probaj. Kakve su ovo rukavice? Pogledaj. Okej. Gledaj ovo, gledaj. Specijalne Gledaj gdje mi je rukavice. prst. O, Evo to je ovdje mi je okej. prst. Ovdje, Te gledaj. rukavice bi trebale da odgovaraju Arturu. Izvinjavamo se. Oni sljedeći. Hajde polako. Protiv lava rukavice. One funkcionišu. A šta ako ih Hajde. stavim na noge? Aha, ne. Okej, pazi samo da ne dodirneš pod. Bravo! Uspeo si, svaka Okej, mogu čast. skinuti rukavice. Da, naravno da možeš. I tako. Odlično. Idemo još dalje. A šta ovdje radim? Gledaj, moraš da izađeš napolje, ali postoji mala prepreka. Ova dva čunja. To ne smeš da prođeš, ne dolazi u obzir. nego moraš da ideš okolo. Uz pomoć Ajde. trotineta moraš da dođeš čak tamo. Hajde, možeš ti to i Hajde. pazi. Okej, uhvati se za sto. Dobro, popni se. Pomozite. Cool, okej, uzet ću trotinet. Okej, daj ga meni. Odlično. Sada stolice. Okej, prolazi sve super. I šta sad? Sada moraš da staneš tu i da izađeš napolje. L. Okej, ovdje je sve jasno, alfabet koji će ti pomoći. I to je to. Šta? Okej, ovdje je sve jasno. Vidiš vodu i možeš da je koristiš, da je staviš na lavu i da pređeš ovu prepreku. I šta? Koristim ih tamo? Da, možeš Šta? da ih staviš kako god želiš i staneš na njih i to je to. Onda ćeš preći. Imaš 6 flaša, tako da budi oprezan. 7. To je dovoljno. Okej, dobro. Okej, mogu li i ovako možda? Da, možeš Da. kako želiš. U redu. Baci ih malo dalje. Da, upravo je. Ne. Kuda? U redu, možeš čak da staneš na tu jednu pa da legneš na ove druge. O, pogledaj ga samo. O, Ej, odlično ej, ti ej. ide. Super. Da. O, nasloni se na ogradu, okej. Dalje. Gde sada da zakutim? Da, uzmi odande, uzmi ovu O, zboka. bacio si jednu. Hajde. U Čekaj, redu. čekaj. Hajde. Želiš tu? Da. Možda bolje da si ih premestio. Mali, hajde, možeš ti to. Nemoj da poklekneš Drži pred se za kraj. ogradu. Hajde, možeš ti to. Idemo dalje i... Sada je posljednja. A, ne. Šta je to? To je kazneni poen. Vidjeli ste, narode, pao je u lavu, što znači jedan kazneni poen. Da počnem iz početka? Ne, već nastavljaš u igri u kojoj si izgubio. Hajde, jedan poen. Probaj da uhvatiš ovu. Kako? Da. Hajde, uzmi je. Možeš da je dohvatiš? Čekaj, Ne. dunuću. Ne, neće ići. Okej, pa sada probaj malo dalje. Wow, pogledaj samo to. Hajde, možeš ti to? Oj, tako je nesiguran. Skoro je prešao, ali još uvek nije gotovo, narode. Jel smijem da stanem na ovo plavo? Ne. Uzmi, stavi flašu. Da, stavi flašu i završi ovu prepreku. Hajde da vidimo i... Oho, jedva! U Šta je to? redu, idemo dalje. A sada igra gdje ćemo svi dobiti kaznene poene. Znači, koristiš lopte da bi prešao. Hajde, da li si shvatio kako? Šta ćeš da uradiš? Hajde, požuri. Hoćeš da preskočiš ili da budeš na njima? Dobro. Šta? Da li ćeš održavati ravnotežu kao na njima? Ne. Jao, pogledajte čega se setio. Wow! Kako je rešio ovu prepreku, narode, neverovatno. U A ovdje imamo? redu, samo razmotaj i pređi do naredne prepreke. Gledaj ga. Bravo, svaka čast. Šta je to? Ovo je veoma prosto. Samo vuci konopac. Dobro. Upravo tako. Vuci sa obe ruke. Da, bit će ti lakše. I da. Da, dobro, Okej. dobro mu ide. Hajde. Hajde, idemo. Okej, malo je se okrenuo. Ispravi ga i nastavi. Hajde. Pa šta da ti kažem, osim da je sjajno što imaš tako cool splav. Opa, hajde. Oho, dobro je. Imaš još malo.
Hajde, ne gubi nadu. Nastavi. Hajde, vreme otkucava. Narode, ne zaboravite da je ovo teška faza jer je poslednja. Tako da ako bude imao najbolje vreme i najmanje kaznenih poena, on će biti pobednik ovog takmičenja. Hajde, požuri. Cool. Baš je velik užas. Okej, da ti malo pomognem. Hajde, samo mu malo pomažem jer ovo je stvarno skoro nemoguće. Moja pomoć ništa ne znači. Hajde, osjećam se bolje. možeš ti to. Ej, šta radiš? Pa ovo je jako teško, ali postane malo lakše ako neko stoji iza vas. Pa naravno. Gledaj. Hajde. I... Još malo. Dodirni kapiju rukom i to će biti finalno. Da! Konačno je gotovo. Dobro urađeno. Bravo. Sljedeća etapa, napitak protiv lave. Da, gotovo, ali lava je opasna za Artura. Narode, ostanite sa nama i pogledajte da li će Artur uspjeti da pređe ovaj jako težak izazov. Da li će samo pasti u lavu ili dobiti kazneni poen. Krećemo, hajde. Mogu li da koristim stolicu? Da, naravno da možeš. Hajde, idemo. Pa, tražio si da ti pomognem. Piu. Okej, pomogao sam ti kao što sam pomogao i Davidu. Veverica. Okej, to mu ne trebam. Okej, sada treba da skoči. Okej, dobro je. On je velik, pa mu to mnogo lakše pada. Okej, treba da prođemo ovuda. Narode, to jako boli. Ići boss po merđevinama nije baš najprijatnije. Ovo je bilo lako. Ovdje je sve jasno. David je prošao kroz sve faze, pa je Arturu jasno šta treba da radi sada. Šta dalje? Dobro. Hajde. Stao je na plavog. Ljubičast je sljedeći. Šta li je sljedeće na redu? Vidjet ćemo sada. Ljubičasta. U redu, vidjet Ne znam šta ćemo. je to. Kako se ovo zove? Skroz sam zaboravio. Je isto. Nekakav zec. Da, okej, idemo dalje. Okej, hajde. Da li ću moći? Okej, pazi da ne zgaziš na pod. Ne smeš da dohvatiš ni jednim delom. Hajde da vidimo. Pa, ostale su mi samo dva. Pa okej, to bi trebalo da bude dovoljno. David je zapravo sa te stepenice skočio direktno dole. Znam. Uspeo si. Hajde da vidimo gde ćeš dalje. Idemo pravo na stepenice sa ovim kao kamenjem. Ima toliko duge ruke da se drži za sve odjednom u isto vreme. Gledajte i učite. Okej, hajde. Okej, pazi, budi pažljiv sada. U redu. Da. I uspeo je. Jesam. Odlično. Mislim da je nemoguće ovo da pređem. Ovo je jako cool stvar. Ništa, stavi rukavice. Okej, probat ću. U prethodnoj rundi David je želeo da ih stavi na noge, a ne na ruke, ali moraju na ruke. Ove rukavice savršeno odgovaraju U Arturu. redu. Narode, nisam siguran kako ću ja proći kroz sve ovo. Cool, dobro mu ide. Pogledajte kako je on to samo uradio. Svaka čast, uspeo si. Okej, idemo dalje. Da, ovo je prosto. Hajde. Uspeo je. Okej, treba će ti sada ovoga se sećam. Moram da koristim trotine. Nemoj samo da zaboraviš da se jako zaletiš. Hajde. Hej, tamo je lava, zar ne vidiš? Sačekaj. Pogledaj. Jel dodirnuo ili nije? Nisam siguran. Narode, vi proverite i recite da li sam dodirnuo. Da, jer mi nismo videli. Meni se učinilo, ali možda i nije. U redu, idemo dalje. Okej, ja ću paziti na sve. Da, ovako. Okej, a gde sada? Tamo? Da. Okej, idemo. Možeš ti to? Da. Ne! Omiljene flaše. Narode sigurno upada u lavu, vidjet ćete. U redu. Hajde. Okej, vodi računa gde će da padnu. Znam. Ako ti odu predaleko, onda ćeš sigurno upasti. Narode, pogledajte, možda čak bude uspeo. Pa, poneću jednu u ruci. Okej, hajde da vidimo. Dobro mu ide za sada. Narode, gde su kazneni poeni? Pogledajte samo kako dobro prolazi. Okej, prođi tamo. Šta treba da uradim? Okej, tako je. Odlično. Da. Super, to je to. Sve si uspeo. Šta? Bravo!
Svršio sam nekako sa flašama. A šta sada? Narode, nadam se da će dobiti kaznene poene na ovoj prepreci. Stvarno se bi tome trebalo. nadam. Biće jako teško. Pa pogledajmo. Hajde, hajde. Stani. Šta? Skočio je kao Spider-Man. Šta pričaš? Ti nosi travu. Ne, nisam. Ne, sve je u redu. Okej. I narode, ništa teško, ovo prelagano prolazi. I stiže do poslednje prepreke. Pa sada na ajkulu. Pa stavi noge napred. Biće ti lakše ako se nagneš skroz nazad. Da, to će biti mnogo logičnije. I sada samo vuci. Šta? Ajde, još malo ti fali. Dobro, urađeno. Narode, on je blizu. Toliko je brz, to je stvarno cool. Pa, dolazi do kraja. Gotovo. Uspeo je. Da, bravo. Uspeo sam. Wow, narode, ovo je bilo super. Mislim da sam bio najbrži. Slušaj, mali, jesi bio brz, ali ja ću biti brži od tebe. Garantujem Ti ćeš ti. sigurno izgubiti. Hajde. Okej, hajde da vidimo kako ću biti ja. Pa, narode, došlo je vreme da odlučimo ko je bio bolji, Artur ili David. I čekaj. A šta je sa tobom, jeli? Šta je sa mnom? Dajte mi eliksir i probat ću. Ne možeš ti da uzmeš eliksir. Ja sam ubedljivo Hajde, najveći, ja Bojan. neću uspeti. Možda je ovaj eliksir, hajde da probam. Okej, uzeo si. On ima svoju hajde, magiju, narode. Pogledajte. U redu, narode, pokušat ću sada ja. Stavite nam like da bih možda uspeo. Koristim silu, koristim magiju, da, pogledaj samo kako plešem. Ej, Makarena, ej, Makarena. I hajde. Okej, ja sam super junak. Ovaj zid me spasao, inače bi već imao jedan kazneni. Pa dobro, idemo dalje. Što će da pukne. Okej, narode, zbog čega se ovo ovoliko ljulja, ne Hajde, razumem. pazi. Okej, idem po sredini, nadam se najbolje. U redu, Hajde, 1, dobar si, 2, hajde. 3, uspeo sam. To je Da. cool, idemo dalje, narode. U redu. Okej, sada idemo dalje. Koristim ova mala sićuša stvorenja da bi hodali po ovoj lavi. Baci U to, redu. hajde. I... Dobro Ja je. gledam. Okej, bližimo se stepenicama, pa u redu. Okej, stigli smo do Hagi Vagija. I... Mali, hajde pomozi mi. Hajde, sve je na tebi. Okej, sada naranđasti. Nadam se da će uspeti. Okej, sada je zeleni, nisam smeo da rizikujem, sve sam lepo rasporedio. Čekaj, imam ideju. Ako stanem u ovo, lava mi ne može ništa. Sve je cool. Kako ide, Ide mi hajde. super. Narode, pogledajte ovaj kaldrma ili kamen se kotrlja. Opala. I uspeo sam. Tako je. Narode, gde je ovaj kamen kaldrma otišao? Šta se dešava? Jedva sam dohvatio. Ja sam snažan. Okej. O. A sada dolaze rukavice protiv lave. Nadam se da ću uspeti da pređem ovu prepreku. Okej, pa hajde da probamo. Jesu ti premale? A ne, normalne su. Ne, one su normalne veličine, samo si ti mali. Aha. Meni su super. I tako, možda da se ovde držim, pa ne Lakše znam, je hajde malo. da probamo ovako. Dobro. Hajde. Video sam da ovo radi medved u cirkusu i izgledalo je tako lako. Da, Sada je jeste. mnogo teško. Okej, valjda ću uspeti. Volao bih da sam bio spretan kao medved, ali moguće je da se on ne boji pada. Dok ja ipak da. I... Hajde. U redu, uspeo sam, da. Čoveče, imao sam sreće. Idemo dalje. Hajde, super. Okej, idemo dalje. Okej, dobro, ovo je bilo lako njima, ali ja ću ga možda slomiti. Da, dobro je, nisam... Dođi i uzmi skuter. Dugo nisam vozio trotinet. Pa idemo. Hoću uspeti? Da. Da. Ojojoj.
Nadam se da ću uspeti. A, trebalo bi. I Šta? tu sam. Dobro, Kako? 100. Tako, na njemu sam. Hajde. Uspeo sam. I stolica, Idemo dalje. stolica, hajde. Da li je okej ako malo krckaju pod nogama? Da, Naravno. sve je u redu. Okej, stolice su me izdržale, narode. Da, sada ide na sofu. Idemo. Da, idemo. Okej, uspeo sam. Idemo dalje. Idemo napolje. Da, I da. tvoja omiljena Okej, igra. narode, pošto sam mnogo stariji, da li bi mogao da krenem zaobilaznim putem, jeli? Ne? Naprotiv, što si stari, to treba da ti je teže. Dođe vola, okej. Voda protiv lave je uvek dobra opcija. Pa, hajde da probam. Okej. Idemo dalje. U redu. Ovo izgleda dobro. Još jedna boca. Ne, imam još 3. Okej. Pogledaj ovo. Okej. Ups. Okej. Ups. Pa, ne izgleda loše. Okej, pa da Bravo, vidimo. samo nastavi, hajde idi. Stavit ćemo ovde. I narode, ovo je moja posebna tačka. Pogledajte. Da. Pa, izgleda da nisi dodirnuo travu. Naravno da nisam dodirnuo travu. A sada, narode, imamo ove 3 lopte. Vidjet ćemo kako to da pređemo. Okej. Jesi vidio što je David uradio? Hoćeš da uradim isto kao što je uradio David, zar ne? Neću moći. E pa sada ćeš da izgubiš, ja sam Okej. uradio samo ha. Ovde neće biti nikakvog ha. Jako je teško. Hajde da probamo Koristi ovako. koleno. U redu. Stavi Vidiš da koleno. pokušavam. Mislim Šta? da ću uspeti. Još samo malo. Ne. To je to. Narode, pao sam u lavu. Predvideo sam ovaj Ura. trenutak. Rekao sam vam da ću imati sigurno bar jedan kazneni poen. Mislio si da ćeš Okej. pobediti, a ja izgubiti. Okej, idemo dalje. A šta ako ih ovako stavim i možda legnem na njih? Kako da se odgurnem? Gurni se Mogao bi nogu, samo da se nogu. zaletim napred. Da. Pogledaj šta? Hajde, Šta? hajde. Nemoj. Hajde, Okej. Pogledaj ga. Nije uspelo. Okej, narode, ovo nije definitivno uspelo. Okej, vratimo ovo nazad. Dobro. Slomio si ga. Okej, hajde, Hajde, idemo treći ponovo. pokušaj. Treći put. Okej, Hajde, hajde da možeš ti da probam. dadeš, Mislim samo da je ovo okej. Znači, David je stavio ovako jednu i... Izaberi najtvrđu loptu. Najtvrđu loptu. U redu, mislim da je to ova. Okej. I samo da pređem na drugu. Pa valjda. Hajde. Oj. Valjda ću uspeti. Narode, nisam siguran u ovo, ali... Bravo. Uspeo sam, narode. Ovo je Mislim da lako. to nije razlog za sreću. Idemo dalje. Ovo bi trebalo da bude jednostavno. I... sada smo na kraju. Na samom kraju. Nadam se da ova ajkula neće prsnuti pod mojom težinom. Pa, hajde. Okej, sećaš se da moraš da legneš i da vučeš. Okej, sećam se i Hajde. idemo. Davidu Lako. nije bilo lako, Arturu da. je bilo lakše. Okej, i idemo. Idemo. Dobro, krećem se. Ovo je dobro. Pogledaj, Davide, gledaj i uči. Hajde, Super mi ide, hajde. da. Pa šta? I sam kraj. Treći pokušaja. I evo me i da! Pa narode, sve ste već sami videli, imam najviše kaznenih poena u ovoj igri. Pa onda ću biti David i Ja sam bio najbolji najbolji. Artur. Artur je prvi, narode. Pa narode, Artur kao pobednik će prvi da baca ovu loptu. Što više čunjeva se ruši, dobit će više vrednih nagrada. Pa hajde Arture, ti si prvi na redu, vidjet ćemo šta ćeš da osvojiš. na igle. Da, hajde. I... dobro, to. srušio je. Šta je 10. dobio? $10? $10. Narode, postoje nagrade mnogo veće od $10. Da. Ali dobro, Baš nema nema veze, sreće. više sreće drugi put. Idemo, Davide, tvoj red. Artur je ipak uznemiren zbog svojih $10. jesam. Nije imao sreće i to je istina. Dobro. Nisam je uhvatio. Hajde, Davide. Idemo, hajde. Tvoj red. Idemo. Dobro. Hajde, gađaj. Okej. Pa da vidimo šta je ispod. Šta je to?
$1000. Wow! Baš imaš sreće. $1000. Izvoli. Pa narode, ja sam se nadao da ću osvojiti tu nagradu. Jer sam najstariji, ali dobro, nema veze. Sada je red na mene. Iskoristit ću ovu veliku kuglu da vidimo šta ću da dobijem. Pa hajde. I šta sam izvukao? Šta? Da propustim jedan dan škole? Ali meni to ne treba. Narode, znao sam da nemam Hoćeš sreću možda sa da ovom se igrom. zamenimo? Bolje da uzmeš $10. Pa dobro, to si definitivno u pravu. Ja to gledam ovako, jednostavno vas neću voditi u školu jedan dan i to je sve. cool. Da, pošto škola je veoma Cool. daleko. Ništa narode, slušajte, pretplatite se na kanal i lajkujte obavezno naš lajkujte. video ako već niste Tako to je. uradili. Ostanite sa nama i gledajte sve buduće epizode koje budemo kačili na ovom kanalu. Hvala vam. Pritisnite like dok još uvijek nije Obavezno. nestao i vidimo se u narednoj epizodi. Ćao. Ćao.